Juče je održana sjednica Saveta Udruženja žena Šidijanke na kojoj smo se dogovarali o aktivnostima koje ćemo organizovati ove godine što se tiče obeležavanja 10 godina postojanja našeg udruženja. Što se tiče aktivnosti, 16. marta u subotu smo imali jedan lep događaj. Naša članica Udruženja žena Jelena Zdjelar je bila u Banja Luci, predstavljala je Šidijanke i učestvovala je na književnoj večeri koju je organizovala Nada Aničić-Crljenica, naša sugrađanka. Ona je organizovala promociju dvoknjižja Psalmi u svili duše. Ona je u toj svojoj knjizi posvetila mnogo pesama Šidu i generaciji svojoj, tako da gde god promociju drži tih svojih knjiga, zove nas i Šida, predstavlja nas i uvek joj je drago i radosna je da se čuje za njen grad Šid. Tokom cele godine ćemo niz aktivnosti organizovati ovdje u Šidu, tako da mi Šidijanke 10 godina radimo što se tiče muzičke aktivnosti, što se tiče domaće radinosti, što se tiče sporta, svih sekcija koje su u okviru tog našeg udruženja će se predstaviti i nadam se da će to ove godine biti zaista na nekom određenom nivou i da ćemo predstaviti gradu Šidu ono što mi znamo, što umemo i što mi već dugo godina radimo.